o transparentu. Zagrlite vrata svog pored sebe. Da se svi zagrlimo i pomolimo, Oče naš zajedno. Marko. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. Ne uvedi nas u iskušenja, no izbavi nas od Boga. Amin. Živela Srbija!